Danas je važan dan u njihovim životima. Neli Ahmić i Jasmin Durđić se neprestano prepucavaju, međusobno iznose prlja veš, a njihova maloljetna ćerka Nora je takođe upletena u to, s obzirom da se i dan danas postavlja pitanje da li će Durđić pokrenuti postupak protiv oduzimanja deteta, iako Neli tvrdi da Asmin nije zainteresan za ćerku i da ne provodi mnogo vremena sa njom, Asmin tvrdi suprotno, njegova emotivna objava dirnula je mnoge. Naime, Asmin je čestitao rođendan ćerki Nori, pa objavio kompilaciju fotografije i naglasio da njeno mesto u srcu nikada niko neće moći da oduzme. Kako je Neli poručila Sestri City da obavezno dozvoli Asminu kontakt sa ćerkom, Durđić oglasio za medije, pa otkrio kakvo iznenađenje priprema ćerki i šta će stići na kućnu adresu. Srećan rođendan, Ađele, moj maleni, sve bih na svetu dao da te sada mogu zagrliti, ali kome više da objasnim da to ne žele. Vidimo se jako brzo, pile maleno, i šta god vrijeme donelo iz mog srca i života te odneti neće. Volim te najviše na svetu i svaki dan je samo moja borba, drugi to ne treba da znaju. Živo mi je bila, Anđele moj, napisala Asmin uz nekoliko fotografija ćerke Nore, pa otkrio da je poslao poklon. Sito ne bi kontaktirao nikad u životu nakon svih psovki i uvreda. Što se tiče poklona, poslao sam ga, stići će kroz 2-3 sata i preko njihovog rođaka ću da se čujem sa Norom, odgovore je Asmin za Pink RS.